Ćao društvo, dobrodošli u Sikter Kitchen. Šta ima novo? Nema ništa. Evo, malo se kuvamo, malo radimo nešto, malo se zezamo. Moram prvo predstavim naše kamermana, polako. Čekaj Marko, gde si pošao? Predstavim naše kamermana Lunu Đo Miljković. Eto, vidite kako je lepa, kao lutka. Hello! Videli ste me već, ali sagledate Marka. Normalno. Danas pravimo kupus podvaraka. Šta će nam ove ovolike silne kese, pa da ne bi seckali ručno kupus, onaj deo po deo. Ja iskreno ni ne znam nešto specijalno seckan kupus, ali ovde, evo vidite izbliza, ovde je sve onako tanko, baš onako kako meni treba. Ovo je inače kupus za salatu, ali ja ću ovaj kupus, svež kupus, da koristim za podvarak. Možemo lagano da pređemo na stvar, samo ja da uzmem ovde još šta nam treba. Od začina, to nisam. Da vam pokažem. Znači, ovo je kupus. Ovo imate pravo jednom da pogađate dole u komentarima. Šta je? Ovo je nešto prelepo. Mazi ženo, mazi malo, mazi. Draga, lepo. Ovo kako je ukusno kad bi znali. Seckana šargarepa, normalno, seckan luk. Jedino što nije seckano je čen belog luka. I za ovu priliku, ovo je nešto oko 1,5 kg kupusa otprilike ima. Za to ćemo koristiti jedno 3 čena belog luka. Što se tiče ovih začina, tu su biber, ulje, sir će nam treba i vegeta. So neću ni da stavljam. Ovo slobodno ovako samo izručite ovde. Tako. Jedna. Veliku šerpu sam uzeo jer ovo bude mnogo, a kad se skuva to se spusti onako bude malecko. Vidite, ovo će, ja mislim, i da prelije šerpu. 7 ovih kesa. Evo, pored kupusa, odmah ja to sve stavim i pustim da se krčka, znate? Otprilike 1 čaša vode, ne puno, jer svakako će dosta ulja treba da se stavi, evo šta znači dosta ulja, ovako nešto. Znači ti sve to otprilike? Ne puno sirćeta, ovako, ali ne baš ni malo. Što se tiče vegete, ovo je mnogo prosto i mnogo brzo se spremi, pogotovo kad imate ovako sve iseckano. Odmah bibera stavimo, šargarepa, evo ovde ima 200 grama, ali ne treba nam 200. Čisto nam malo treba, eto, da ne bude samo čist kupus. Luka uvek, luka nikad dosta. To je kompletno ovo sve 150 grama i sad je na redu beli luk. A već pogađate otprilike šta je ovo, moram da vam otkrijem sad dok ja ovo seckam. Moram da otkrijem ovo i ja i Luna obožavamo. I to vidite kako parči. Gledaj kako parči. Gledaj. Inače ovo nije za kuvanje, ali znate kako, ja ću ovaj deo ću ovako da stavim, da isečem. Evo mogu odmah. Otprilike ovaj rad. Sjeci mi malo, molim te da probam. Ovo će da se kuva, zato što je miksovano, znate. Eto. Idemo dalje, malo nezgodno sad za sečenje. Uglavnom je mesnata, ej. Mogla bi da živim na slanini. Mogla bi, a? I to je nešto najzdravije, to što ljudi pričaju ovo goji, ovo ne goji uopšte. Samo ako se normalno jede. Evo, izvolite. Za ovaj deo treba nam slanina na kockice. Kako je lepo! Alo bre, beđo da. Za ovaj deo, za deo kuvanja nam treba slanina na kocke, a za drugi deo nam treba slanina, vidjet ćete kakva, kad se završi prvi deo, jel te? Nema ništa dok ne bude gotovo. Joj, daš kako, samo bi slaninu jela, samu. Daj, sjeci mi još jedno parče. Vraći, ovdje malo. Tako, kad pitaš možda dobiješ, bez pitanja. Ljudi moji. To je to. Sad pripremamo beli luk. I bukvalno to sve stavimo tako. Ja to stavim na jaku vatru, stavimo dozgo, kako se zove, poklopac, obavezno. Posle se to sve izmeša. Uglavnom, ovo ti se kuva. Smanji malo. Pravimo piletinu za sekolanu, nam vreme je da ruča, pa to kod nas sve spontano. Sad možeš ovamo. I to je to, viš? Bukvalno prejednostavno. Da. Samo se nabaca sve živo. Sad će to jedno pola sata, 45 minuta da se ovako lepo fino krčka. Kupus će onako da splasne poprilično. Pa se lepo sve izmeša. Ma neću ništa da vam otkrivam. Šta i ja već pričam. Gledajte video do kraja. Kako brzo prođe pola sata,
čas posla, oko nekih 35 minuta. Inače, ovo treba da se kuva dok voda ne ispari, ne mora uopšte duže. Ja sam dodao još malo vode da se onako dobro skuva, znači dodao sam još jednu čašu, vidjeli ste onu jednu, dodao sam još jednu. Ono što nisam sipao, a mogao sam isto malo pre, nisam sipao malo aleve, ne puno, evo. Malo aleve, sad to malo na laganoj vatri uzmemo, pomešamo. Ovo je sad spremno da se stavi u rernu. Odlično. Sad ovaj rad, sad uzmete ovako neki, nazovite ga kao neku vatrostalnu činiju. Ovdje ulje ne treba, puno ulja sam sipao još na početku, vidjeli ste. Znači kuvate dok ne ispari voda. Kad ispari voda, kad u principu ono krene lagano da zagoreva. Sad zavisi, ne znam kakav imate, kakvu šerpu imate, možda imate neku koja ne zagoreva. Ja tako najbolje znam. I nekih možda pola sata recimo u rerni, pola sata u rerni. Ona bitna stavka je, opet malo ženu da mamim. Jo. A? Ćemo ovu stranu ili ovu stranu? Ovu. Ovu? Da. Dobro. Final touch. Opa. Bože. Onako, ja to volim malo deblje jer će ona malo da, svakako će malo da izgubi na veličini u rerni kad krene se topi. 1, 2, 3, 4. A, ćeš još dubaći? Ne, dosta. To je to. Rernu sam zagreo, još pola sata u rerni da se lepo zapeče. To je to, možemo da hasamo. Evo nas. Otprilike još nekih pola sata je bilo tu u rerni. Sad ću ja da izvadim, da vam pokažem kako to treba da izgleda. Profesionalno. Opa. Uf. To vam je to. Evo još cvrči pomalo, vidite? A? Njami! Ja mislim da ovo nema potrebe ni da probamo. Bukvalno, još krčka se još, ali vidite? Šta vi mislite, a? Mi mislimo 10 od 10. Šta ti misliš? Ti ćeš da oceniš tek kad probaš. Gladan sam ko vuk. I ja isto sam gladna. A po tome da li znam da li je zapečeno, ovo sa strane ovdje krene tako da ovo pocrni. Ne volim kad skroz pocrni, nego malčice ovako. Pa to sve radite po ukusu. Eto ništa, sad ćemo lepo da serviramo i amam. Ajde. Izvolite Gagi, možeš prvi da sipaš. Ja prvi. Pa normalno. Ovo meni izgleda stvarno dobro. Šta si to sipalo? Pa polako, čekaj da probam. Pa neću tako da se igram. Ja sam toliko gladan. Uče. Vrelo je da znaš. Pa znam, ali malo ću. Evo ti lomi hleb. Top. Po naški. Izvolite. Hlebac. A, šta kažete? Odlično. Stvarno? Ma da, pa pravio si ti ovo, ja znam kako hoćeš. Ja nešto znam da ti voliš podvarak. Či ti Pavlok? Znaš ono kada je bilo u kvizu, Da. neko da voliš podvarak. Podvarak, ali ja najviše volim ovo. Bože. A još je bolja slanina kad se zapeče ovako. Vidim da li valja to nešto, a? Da li sam doktor ili nisam? Ćeš so? A malo neslano, ja? Ja bi možda malo dodala soli. Jel? Ovo slanina ispusti malo. A zato nisam preterivao, da, sa solju. Joj, ja mislim da čujem lanu. Pa da, to posle par zalogaja tek možda kažeš definitivno. Sigurno ne treba malo soli. Odlično je. Da ćemo i mi, ne znam da li će ona ovo da jede. Naravno. Teško, a? Da. Ništa, ekipo. Ako možemo da jedemo, ako nemate ništa protiv. Da. Idite, radite nešto. Zasluženo. Mislim, stvarno. Ajde. Laku noć i prijatno. Ćao. Ćao.